Negde, skriveno među trnovitim žbunjem, nalazi se malo kraljevstvo patuljaka i vila. Svi koji žive ovdje su vrlo, vrlo mali. Ja sam patuljak Ben. A ja sam princeza Holly. Hajde, da se igramo. Čekaj nas. Benovo i Holino malo kraljevstvo. Današnja avantura počinje u malom zamku. Kraljevski vilinski piknik. Ovo je savršen dan za kraljevski vilinski piknik. Dobra ideja, kraljice Boco. Ura! Ja volim piknike. Dadiljo Šivka, pripremite korpu za piknik. Da, vaše veličanstvo. A da li ćemo imati čarobni žele za dezert? Možda da preskočimo žele ove godine? Ali uvek imamo čarobni žele na kraljevskom pikniku. Pa, ako obećate da neće poplaviti cijelo kraljevstvo želeom, kao prošle godine... Verujte mi, vaše visočanstvo, ovoga puta će sve biti kako treba. Mama, može li Ben da pođe? Ali Holly, Ben je patuljak. A ovo je kraljevski vilinski piknik. Molim vas, jel može da pođe? On mi je najbolji prijatelj. Pa, pretpostavljam da može, pošto ti je najbolji prijatelj. Ura! Davit ću mu. Molim, gospođa Patuljak ovdje. Halo, gospođo Patuljak. Mogu li da razgovaram sa Benom? Evo. Bene, to je princeza Holly. Zdravo, Holly. Zdravo. Da li bi došao na kraljevski vilinski piknik? Da, naravno. Dobro, dođi najbrže što možeš. Mama, pozvan sam na kraljevski vilinski piknik. Baš lepo. Treba će ti puno hrane, da bi mogao i drugima da daš. Šta bi voleo? O, pite, sira, malo voća, molim te. Stavit ću ti celu jagodu. Onda ćeš imati dovoljno za sve. Hvala, mama. Ćao. Vidimo se kasnije. Pogledajte, stiže Ben. Zdravo svima. Ovo će biti zabavno. Nikada pre nismo imali patuljka na našem pikniku. Hvala što ste me pozvali. To izgleda teško. Da vam pomognem da je ponesete. O, hvala, Bene. O, ali stvarno je lagana. To je čarobna korpa. Ne brini, Ben. Vidjet ćeš. Vidite, to je Gaston Bubamara. Zdravo, Gastone. Da, može li i on sa nama? Nisam siguran. Šta je rekao? Dadilja Šljivka zna da govori jezikom Bubamara. Gaston kaže da bi voleo da se pridruži patuljku Benu i princezi Holly na kraljevskom pikniku, vaše veličanstvo. Dobro onda. Samo šteta što malo smrdi. Dadiljo Šivka, možete li to da prevedete? Da, mogu, ali radije ne bih. Evo nas, kraljevsko mesto za piknik. Ura! Šta je ovo? To je hrana za piknik. Misliš, stvarno si poneo hranu za piknik? Da. To je verovatno neki čudan običaj patuljaka, vaše visočanstvo. Baš simpatično. Da, imam dovoljno hrane za sve. Hvala, Bene. Ali vile ne jedu hranu patuljaka. Mi imamo našu posebnu vilinsku hranu. Evo tu je. O, ali korpa je prazna. Zaboravili ste vašu hranu. Šašavi Ben, nije prazna. To je čarobna korpa. Može nam dati šta god da poželimo. Da počnemo od pića. Mogli bismo neki svetlucavi vilinski sok. Čarobna korpo, sada nisam gladan. Daj nam vilinski sok, svetlucav i hladan. Wow,
O, da, mladi patuljku, baš je zadivljujuće. Bene, možda bi želeo da izabereš piće za decu. Može biti šta god želiš. Bilo šta. Stvarno mogu da tražim bilo šta. Da, bilo šta. Dobro. Limunadu, molim vas. Zar to nije malo obično i dosadno? Patuljci vole limunadu, a ja sam patuljak. Ali, Bene, možeš dobiti bilo šta što voliš na celom svetu. U tom slučaju limunadu sa kuglom sladoleda. Siguran si da ne želiš nešto više egzotično? Dobro, limunadu sa 2 kugle sladoleda. Dobar izbor, Bene. Čarobna korpo, treba ti leda, jer želimo limunadu sa puno sladoleda. Jupi! Hvala, Holly. Ne zaboravite na Gastona. Šta bubamare vole da piju? Vole smrdljive stvari. Tako je. Dok bubamara zareži, nek sok bude smrdljiv, a ne sveži. Dadiljo, napravila si ga previše smrdljivo, čak i za Gastona. Gluposti. Bubamare vole sok od trulog kupusa. A sada glavno jelo. Čarobna korpo, molim, napravi nam sendviče sa sirom koje volim. A sada dezert. Ura! Čarobni žele! Dadiljo Šljivka, molim vas, nemojte napraviti previše. Ne želimo da ponovimo poplavu želea od prošle godine. Šta se desilo? Holly, Daisy i Poppy mi uvek pomažu da napravim dezert. Ali prošle godine napravili smo previše. Poplavili celo kraljevstvo želeom. Sećam se, poplava želea, to ste bili vi. Da, to smo bili mi. Bilo je prilično spektakularno. Ali neće se ponoviti. Jel da, Dadiljo Šljivka? Ne brinite, vaše veličanstvo. Vežbale smo nove čini koje će napraviti male količine želea. Hajdemo, devojke. Mogu li ja da pomognem? Da, Bene. Deco, ponavljajte za mnom. Čarobna korpo, molim. Želim žele, ali ne mnogo. Čarobna korpo, molim. Želim žele, ali ne mnogo. Hurra! O, Malo su premali. baš su mali, zar ne? Da, treba će nam još. Dobro, probajmo ovako. Korpo, korpo, još, još, još. Korpo, korpo, još, još, još. U trenutku sam pomislio da ćemo imati još jednu žele poplavu. Žele poplava, žele poplava, žele poplava. Žele poplava! Dadiljo, ovo je previše želea. Zaustavite to, Dadiljo! Abrakadabra, čarobni pudingu, smanji se, smanji, smanji. Dadiljo, probajte jači čini. Mogla bih da iskoristim čini za ustavljanja čarolije, ali to je samo za hitne slučajeve. Proglašavam ovo hitnim slučajem. Munje i gromovi, duvajte jako, čarobne reči da nestanu lako. Uspelo je. Dadiljo, gde nam je sva hrana? Žao mi je. Morala sam da zaustavim sve čarolije, a tu spada i naš čarobni piknik. To je čudno. Moja hrana je i dalje tu. Zato što nije napravljena čarolijom. I na sreću imam dovoljno za sve. Hvala ti, Bene. Ali, Dadiljo, rekla si da vile ne jedu hranu patuljaka. Da. Hvala ti što si me podsjetila, princezo Holly. Možemo se provesti lepo i bez hrane. Sedimo i uživajmo u pogledu. Ukusno. Malo sam gladna. Ja.
Mislim da nikada nisam jeo hranu patuljaka. Da li želite da probate malo? O, hvala ti, Bene. Njom, njom. Hrana za patuljke je odlična. Stvarno jeste. Dadino šljivka, morate da probate. Pa dobro, pošto je to kraljeva naredba. Evo još jedne kraljevske naredbe. Kada idete na vilinski piknik, uvek povedite patuljka.